Pozdrav dragim youtuberima. Nadam se da uživate, da imate lepo vreme. Kod nas je donedavno bilo lepo sunčano i baš sam poželjela da snimim sa svoje terase. Ali dok nije došao pravi trenutak za snimanje videa, vreme se promenilo. Tako da sad trenutno imamo letnje kišice. Ne znam da li čujete, vjerovatno čujete. Ali eto, to nije tema videa, nego je to trenutna situacija koja nas okružuje u Engleskoj. Pre svega, jedan ogroman i veliki kisić za sve nove, za sve moje drage nove subscribere koje interesuje ista ova tema, tema postojanja i duhovnosti, ličnog razvoja i svih korisnih stvari koje možete da pratite na mom kanalu. A tema današnjeg videa je nešto malo ozbiljnija tema, mada je sam kanal malo, ja bih ga nazvala ozbiljnim, pod znacima navoda. Tema današnjeg videa će da bude čovekovo traganje za smislom. To je u stvari naziv jedne knjige koju trenutno čitam i koja me je u određenom smislu, iako ga ne tražim, znači ne tražim smisao svog života trenutno, me bacilo neko razmišljanje koje svi mi ljudi imamo u nekim određenim periodima svog života, je li tako? Kada nam se neke stvari dešavaju u životu, a mi ih ne shvatamo zbog čega i tražimo neki dublji smisao. E sad, da ne bi razvlačila, da ne bi video trajao jako dugo, evo, znači, odmah ću da idem u dubiozu ovog videa. Znači, knjiga o kojoj želim da vam pričam se, još jednom da kažem, zove Čovekovo traganje za smislom od autora Viktora Frankla. On je čuveni psihijatar i neurolog koji je u periodu između 1940-45, znači taj period Drugog svjetskog rata, on govori svoju zaista istinitu priču koju smo mi učili, jel tako, i u školama, ali koja je mene dotakla zaista na jedan potpuno neverovatan način. Zbog čega? Zbog toga što tragajući za nekim svojim smislom života uopšte ne shvatamo i ne razmišljamo koliko smo mi u puno moćnoj poziciji nego što su bili ljudi pre, ne znam, nekoliko godina. Znači, u ovoj knjizi on opisuje svoja iskustva koje je preživeo u logoru u Auschwitzu, ili tako? I način na koji on govori o tome je zaista izuva iz svakih cipala. Odebrala sam ovdje jedan tekst koji iz knjige, jeli, jedan deo koji je meni onako bio interesantan da bih želela da podelim sa vama, pa ga poslušajte sa pažnjom, bit će veoma kratak, a ukoliko je neko kasnije zainteresovan za ovu knjigu, ja mogu da vam pošaljem ukoliko mi ostavite svoj e-mail. Mogu da vam pošaljem u PDF-u, pošto je knjiga skinuta u PDF-u, je li tako? Tako da, ajde da počnemo sa ovim kratkim odlomkom iz knjige. Bili smo u stanju voditi beskonačne rasprave o smislu i besmislenosti određenih metoda postupanja sa komadom kruha koji su nam tekom drugog dijela našeg zatočeništva davali samo jedan put na dan. Postojale su dva pravca razmišljanja. Jedan se zalagao za to da se čitav komad kruha pojede odmah. To je imalo dvostruku prednost, barem jedan put na dan, iako vrlo kratko, udovoljilo najgoroj gladi i uklonila se opasnost i moguća krađa ili gubitka kruha.
Druga skupina koja je smatrala da kruh treba podeliti na manje porcije, koristila se drugačijim argumentima. Na kraju se mi se pridružio. Najmučniji trenutak u 24 sata logoreškog života bilo je buđenje. Kada nas još u noćni sat tri prodorna zvižduka nemilosrdno iščupala iz umornog i čeznulog sna. Tada bismo započeli hrvanje sa mokrim cipelama u koje jedva da smo mogli gurati izranjavana i otekla stopala. Sledilo je uobičajeno gunđanje i prigovaranje zbog sitnih problema kao što je pucanje žice koja je zamenjivala vezice. A vezice to su bergle. Jedna sam jutro od čoveka koga sam poznavao kao hrabrog i dostojanstvenog video kako plače kao dete što je i on sad morao bosonog marširati po snegu jer su ga cipale stiskale pa ih više nije mogao obuti. I u tim jezivim minutama nalazio sam malu utehu u komadiću kruha i tako dalje. Ovo je samo jedan mali odlomak koji sam ja uspela da odštampam. Malo ima ovde greškice u tekstu, pa sam ja to pokušala malo da ispravim. Uglavnom, u ovoj knjizi se detaljno do najsitnijeg detalja psihijatar i neurolog koji je preživeo u tom logoru, do najsitnijeg detalja on iznosi svoje iskustvo koje je bilo više nego nedostojno čovekovog života. I čitajući tu knjigu sam došla zaista do takvih spoznaja da mi ljudi koji živimo u 21. veku, koji imamo sve, ali ljudi moji imamo sve. Znači imamo da jedemo, imamo toplu vodu, imamo drva za loženje ako ložimo sa drvima, imamo gaz, imamo struju, imamo sve one stvari koje su nam neophodne da bismo živeli život dostojnog čoveka. I mi još uvijek nismo zadovoljni. I mi još uvijek tragamo za smislom života. I često puta padamo u neke depresivne situacije i u neke depresivne momente zbog toga što nismo zadovoljni nekim tako beznačajnim stvarima. I onda kada vam se nađe u rukama ovakva knjiga u kojoj se opisuju takve strašne stvari kroz koje su ljudi prolazili, koji su proživeli prvi, drugi svjetski rat i ne znam nije još kakve logore i znači, u momentu mi se samo dlake dignu onako dokoliko su to i jezive stvari i on je kroz knjigu provlačio svoje istinite događaje u kojima je govorio da je sanjao hranu, sanjao tanjir supe, u kojoj, ukoliko si bio dobar, ukoliko si se dobro ponašao, si mogao da zagrabiš skroz do dna labuške u kojoj se nalazilo, ne znam, tri zrna graška. Ja znam da možda će neki reći, mene to ne interesuje, to je bilo nekada. Mi živimo danas totalno drugačiju realnost i drugačiji život. Ali evo, ovaj video je posvećen ljudima koji se muče sa nekim svojim pitanjima i sa nekim svojim patnjama. Tipa, ne znam, ne sviđa mi se ovdje gdje sam sad trenutno ili ne sviđa mi se, ne znam, što je ova osoba ovakva ili ona osoba onakva i pogađa me, ne znam, šta me pogađa. Ljudi moji,
budite zahvalni što imate dar života, što ste živi, što možete se probudite, što možete da udahnete plućima svež čist vazduh, što nismo u ratnom stanju, što mi žene ne živimo živote kao, evo, ne želim da zvučim kao racista, ali ne živimo živote kao što ih žive neke muslimanke koje su pokrivene, koje su možda živele ili žive još uvek u Indiji, gde u autobusu, recimo, je sasvim normalno da neku ženu siluju na očigled drugih ljudi, niko ništa ne radi. Evo, znači, ovo je bilo samo moje neko kratko razmišljanje koje me je potaklo u stvari ova knjiga koju sam čitala. I eto, to je bila poruka, ljudi moji, da nemojte dozvoliti da vas neke glupe stvari, neke glupe sitnice s kojima niste zadovoljni, tipa koji telefon imam ili koji telefon ne imam ili kako sam ofarbala kosu i kako nisam, nemojte dozvoliti da vas te stvari obeshrabre. Budite zahvalni svaki dan što imate da pojedete tanjer supe, što imate toplu vodu, što imate drage ljude oko sebe koji vas vole, porodicu i tako dalje. Evo, to je bila moja kratka porukica. Napomenut ću još jednom, ukoliko neko želi da mu pošaljem ovu knjigu u PDF formatu. Knjiga je 92 stranice, znači kratka je, nije dugačka. Neka mi se javi na moj email katarinašarvari@gmail.com i ja ću vam poslati na vašu email adresu knjigu, ukoliko tragate za smislom. Eto, malo da vidite iskustva nekih osoba koje su zaista prošle, ali doslovno pakao, i bile blizu smrti i preživele su, i eto, danas nam one pišu knjige, jel tako, koje mi čitamo i gde mi ne možemo ni da zamislimo koji smo u 21. veku, kako je to sve izgledalo nekada. U nekim zemljama još uvek izgleda nešto tako slično, tipa tih logora, jeli. Ali evo, zahvalite se Bogu, zahvalite se životu što živite u ovom stoljeću, što živite ovako kako živite. I budite zahvalni na svakome danu. Eto, dragi moji, to je ono što sam danas želela da podelim sa vama. Uživajte i cijenite svoj život, jer možda sutra već nećete imati tu čast da budete na ovoj zemlji i da živite ovakav život, ovakvog tipa. Volim vas i uživajte. Ćao!